Evo mene, 28. juna, već smo na 28. junu. Htjela sam da vas malo provedem kroz galeriju slika, odnosno lično da snimim video snimak. Samo mali sneak peek jednog od mojih mnogobrojnih albuma iz detinjstva. Pošto ima toliko albuma jer je sve, hvala Bogu, lepo slikano i arhivirano i moj tata je to sve lepo uredno lepio u fine albume, kojih sad više, nažalost, nema da se kupi skoro u ovom gradu, a ja inače i dalje slike paslaje. Slike izrađujem i lepim u albume, tako da mi je to, eto, iz detinjstva navikla sam tako i održavam tu tradiciju. Tako da ćete da vidite malo slika iz mog detinjstva, period kraj 80-ih. Ovo sam ja s mojim dekom, Tasom. To je jedna od najbitnijih osoba u mom životu sada, do sada i za uvek. Evo sam ja kao neka životinjica sa flašicom, mekanim pantalonicom, imam crvene čizme, crvene naočare i crveno sivu trenerku. Normalno, znalo se kako se sklapaju boje i tada. Ovdje sam ja ozbiljno zaspala u stajećem položaju, moja majka je ušla, to videla, nije mogla da veruje, brzo otišla po svoj aparatić i slikala me. Jer ja tu ozbiljno spavam dok stojim. I znam da, u stvari, čula sam posle da se tako deci to događa, da još za neke primere sam čula deca koja zaspe u stajećem položaju naslonjena na krevet. Ovo je početak 89. Ovo je naša kuma Jasna, poznatija kao Haji. I to ja virim u kolica u kojima je Stefan, njen sin. To može, normalno, ta slika samo nama i njima da znači, ali interesantno je, ovo je inače moja mama, kao lutka, ovo desno, a levo je Haj. E sad, oni razni ljudi koji izgovaraju prava šmizla, ja ne izgovaram, ali znam da bi ti ljudi to rekli. Patikice i neke helankice, imam normalno karmin, logično sasvim. Pošto imam 3,5 godine. S mojim frizuricama. Uvek sam imala neke frizurice. Ovo je meni draga slika zato što sam pored dekine slike. Jedan od njegovih mnogih radova. Pored mene je Žaki, bakina i dekina mačka koja je probila mamina, pa je mama spasila, odgajila i onda je dala da čuvaju je njeni roditelji. Žaki je bio fantastična mačka. Ne zamerite kad nekad imam senku od aparata ili lampu koja obasjava. Ovo je isto 89. i ova jakna je toliko dobro očuvana da je moja ćerka sada, prethodnih meseci, nosi vrlo često. I koliko primećujem, ja i tu imam karmin. Nisu mi ga drugi stavljali, ja sam valjda insistirala. Čisto da se zna. Ove ukrase za kosu ili šta ću da obučem, nisam se svađala ili nešto kao neću da nosim to ili to. Ali karmin, to je bilo moje uvijek insistiranje. Smo mi u parku. Moja mama, Barcelona, 1990. Ova slika će da znači muzičkim fanovima. Rale Čajić sa ženom Macom. Ja i moja mama, to je proslavljanje Anitinog imog rođendana 1990. Pre 24 godine. Željko, Sonja, Mila, slatka slika. Ovo sam slikana u žaru pevanja i nekog performansa u sred kuće. Ovo smo tata i ja. U trpezari. Legla sam preko njega kao životinje i nisam mu dala se pomeri. Takođe, razume si normalno da svaka kuća ima opremu za klovnove i da onda otac normalno ima sve što treba jednom klovnu da bi namestio svoje dete da bude mali klovn na sred veće šolje.
Mnogo sam volala da čitam stripove i Mikijev almanah, tako da se to po ovoj slici eto vidi kao mala lepa uspomena. Slušalice i Walkman, slušalice u uši, neko fino piće i na balkonu uživancija. Uspomena iz cirkusa sa majmunčetom. Dosta sam srećna osoba. Imam 4 godine i držim majmuna koji je sigurno bio težak, skoro koliko ja. I onda ja i moj zec, eto je bio baš moj zec. Zvala sam ga Kiki. Imam puno slika s njim. To je bio ceo foto session jednog jutra. Kiki i ja u kupatilu uz jutarnje sunce. Najljepši zečić. Mnogo mi nedostaje čak i sad. Imali smo ga sve dok nije bio porastao da bude baš veliki. I onda išao na neku farmu. Mnogo lepo zeče. To se vidi u mom pogledu koliko sam ga volela. I da, bio je muško, ali ja sam insistirala se zove Kiki. Pa što da ne? Ko da Kiki mora da bude samo žensko. Tako da, eto, to su naše lepe slike. I sa tim završavam ovaj vlog.